Oho, kakva lepa čokoladne jagode kod Tare. A šta je kod ostali? Wow, Jimmy ima isto čokoladnu jagodu, ali malo veću. Wow, a Bella je dobila ogromnu čokoladnu jagodu. To je izazov, velika, srednja i mala hrana. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, unutra je žele i M&M's bombone. To je prelepo. Nisam očekivala. O, da. Divno. Šteta što sam dobila tako malo. To je to. Sve sam pojela. O, Jimmy, daj mi malo. Ja ne želim da delim. Ova jagoda je samo moja. Čekajte, zašto ne mogu da zagrizem? Jagoda je previše tvrda. Šta da radim? Dobro, sad ću da je zgnječim rukama. O, da. Uspeo sam. Prelepo. O, da. Opa, dok Jimmy ne vidi. Ja mogu probati malo njegove jagode. Ja sam tako glodna. Hajde, hajde, hajde. Što je to? Ja ti nisam dozvolio, stani Tara. Mi smo se zalepili. Drugari, vi ste se zalepili direktno za sto. Šta ćemo da radimo? Dobro je što Jimmy ima jednu slobodnu ruku i može nastaviti da jede jagodu. Da, to je super. Ali ja također imam slobodnu ruku i mogu ja da probam. Ne možeš! O ne, zalepio sam se! Da, to je bila prevara! O da, sad mi nećeš ništa uraditi. To nije fair! Što ništa? Tara, kad si uspjela tako brzo sve da pojedeš? Nisi mi ništa ostavila, pustite me! Naljutio sam se na tebe. Ups, Tara, i ti si upala u svoju zamku? Pošto više ne možete ništa, prelazimo na Bellu. Ona jedva čeka da proba svoju ogromnu jagodu. Hajde, počni. O, da. Pogledajte koliko je žele unutra. Jedva čekam da probam. Uradit ću to uz pomoć kašike. O, da. Neverovatno. Drugari, bili ste u pravu. To je jako, jako ukusno. O, da. Divno. Wow, Bella, ti imaš toliko punjenja. Neverovatno. Kako ćeš da pojedeš sve to sama, ne razumem? Šta? Jesi već sve pojela? Kako je to moguće? Tara i Jimmy sve pokušavaju da se izvuku iz zamke, ali ništa im ne ide. Sad ću da probam čokoladu. Jako je ukusna. Oduševljena sam. Da, poješću sve do kraja. Jao, Jimmy i Tara su se već smorili da čekaju Bellu. Ali ona ima ogromnu čokoladnu jagodu. Treba joj dati malo vremena. Šta? Da li si zaista uspela da pojedeš sve za par minuta? Nevjerovatno. Bella, ne mogu da verujem. Dakle, ovog puta imate piletinu KFC. Tara je dobila najmanje. Jimmy ima srednju porciju. A šta je kod Belle? Wow, pogledajte koliku kantu ima ona. To je nevjerovatno. Blago njoj. Dobro, ja opet imam najmanje. Znači, ja opet počinjem. Pogledajte kako mali batak. Šta da radim sa njim? Okej, sad ću da probam. To je ukusno. Da. Sviđa mi se. Ali zašto sam dobila tako malo? Opa, još jedan batak i njega ću pojesti. Da li ima još nešto unutra? O ne, prazno, pa to je smor. Okej, Jimmy, sad ti. Da, naravno, ja sam baš gladan. Ne može, to je samo za mene. Rado ću pojesti sve svoje batake. Ja obožavam prženu piletinu. Ona je tako ukusna. Čekajte, smorio sam se ovako da jedem. Šta da smislim? Točno, znam jedan lifehack. Ups, izvini, nisam hteo. Gledajte, ali uspeo sam da se rešim koščice. To znači da moj lifehack radi. Hajde opet. Prestani već, koliko više. To je to, završio sam. Sad ću preliti sve kečapom i probati. O da, to će biti prelep ručak. O da, neverovatno.
Oduševljen sam. Okej, znači da sam ja na redu. Sad ću da ponovim lifehack Jimmya. Uspela je! Da, ja imam baš puno pilećeg mesa. To je tako ukusno. Najlepše meso koje sam ikad jela. O, da, tako je sočno i ukusno. Ojoj, to je bolelo. A, gledajte koliku kvrgu imam. O, da, hoću još. Sad ću ponoviti ovaj lifehack. Uspela je. Da, super. Sada mogu da probam. O, divno. Ja sam u raju. Hoću još više piletine. Joj, kad će se to završiti? To zaista boli. Tara, pazi se, Bela ima puno piletine, a znači puno kostiju. Oho, koliki stomak imaš, Bela. Nisam znala da će toliko stati u tebe. Drugari, jeste li dobro? Jimmy ostao sa povredom, a Tara? Sa njom je sve u redu. Ali sada znamo da je taj lifehack malo opasan. Opa, to su nudle. Samo što su malo ljute, ali ni strašno. Jim je dobio najmanje. Bela ima srednju porciju. A šta je kod Tare? Da vidimo. Oho, to je ogromna kanta sa nudlama. Neverovatno. Kako će pojesti sve to? Dobro, ja sam muškarac. Počet ću prvi. Hoću što pre da pojedem ove nudle. Nadam se da neću izgoreti. O, to je ukusno. Da, sviđa mi se. Uopšte nije ljuto. Čekajte. Nešto osjećam. O ne, sve je prošlo. Bela, sada ti. Dobro, i ja imam kineske štapiće. Sad ću probati malo. Wow, koliko nudli. Čekajte, plašim se da jedem to. Ja ne podnosim ljuto. Već mi postaje vruće, ali nije strašno. Došla mi ideja. Viljuškom ću pojesti nudle mnogo brže. Da, ovako je mnogo bolje. Hoću što pre da završim s tim. Kako vruće. Čekajte, znam kako da poboljšam ovu viljušku. Dodat ću bušilicu. Da, tako će biti mnogo brže. Odlično. Sad ću pojesti sve to. Ostalo još malo. Bušilica mi više ne treba. Ješću ovako. Da, to je najbrži način. Da, još malo. Skoro sam završila. To je to. Valjda je sve u redu sa mnom. Ili nije? Čekajte, vruće mi je. Ajoj, moje usta. Drugari, morate joj pomoći. Da, mleko je odlična opcija. Hajde, sipajte mleko u njena usta. Dobro, to je pomoglo. Beli je mnogo bolje. Prijatelji, hvala vam puno. Ali sad je red na Taru. Kako ćeš da pojedeš sve to? Veruj mi da ne znam. Nadam se da ću preživeti. Jako se nadam. Dobro, šta da se radi? Moram da probam. Jimmy, treba mi tvoja pomoć. Hajde, uzmi kantu i sipaj mi sve usta. Hajde. Ajoj, sva sam u nudlama. Ne sviđa mi se to. Odvratan osjećaj. Jao, jadna ja. Nema više nudla. Tara, kako si? Eto, sve sam pojela. Sve okej, znate? Ili nije? O ne, počinje mi požar u ustima. A sad ću pući, treba mi pomoć. Da, tako će biti bolje. Odlična ideja, Jimmy. Ali kako je Tara, je li živa? Baš ti lepo stoji takva frizura, izgledaš zabavno. Ali bitno je da si živa. Ojoj, to je bilo moćno. Još malo i gotovo. Želim tortu. To mi je omiljeni desert. Naravno, draga moja. Sve će biti spremno. Ja, ovi amateri. Kuvati treba polako, bez žurbe. Ja već imam šarene kore za tortu. Prvo će biti crveni sloj. Zatim žuti. Onda zeleni. A zatim plavi.
Sastavio sam tortu, sada treba iseći srce od nje. O da, lepota. Želim da torta izgleda savršeno, tako da ću je pokriti slojem zelenog marcipana i ukrasiti sirupom sa ukusom Skittles. O da, obožavam ove sirupe. Da, to je to. Moja torta za Sophie je spremna. I ja sam već sastavila tortu. Imat ću čokoladnu tortu, jer znam da mala Sophie obožava čokoladu. A volela bih da stavim voće na tortu, ali neću. Treba smisliti nešto zanimljivije. A na primjer, mogu ukrasiti tortu Nutellom i M&M's bombonama. Sophie obožava ove slatkiše. Odlično, Nutellu sam sipala, a sad ću dodati šarene bombone M&M's. A gotovo. Dakle, sada treba ukrasiti tortu. Čekajte, a gdje je Nutella? Hej, ko je potrošio svu Nutellu? I M&M's. Ostala je samo bombona? Ozbiljno? Jao, prokletstvo. Dobro, pošto mi je baka ukrala slatkiše, ja ću uzeti njene bobice. A vrati mi maline? Dobro, uzmi. Dakle, gdje sam stala? O, tačno! Treba staviti maline u blender, sipati mlijeko i promešati sve. O, da! Napravila sam slatku glazuru od malina. Sipat ću je u balonu s pomoć levka. Gotovo! Sada moram staviti to u tortu i pokriti sve kremom. To će biti iznenađenje za Sophie. Da! Odlično mi ide! Sada okrećem tortu na stranu. Tako je. A gore ću sipati medeni žele sa ukusom hubabube. Jao, kako lepo. Sipat ću je šarene konfete. I to je to. Završila sam. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Sve izgleda tako lepo. Želim da počnem od ove zelene torte. Odseći ću pače. Wow, šarena je unutra. I ukus je super. A sada želim odseći pače čokoladnog srca. Ne mogu da verujem. Ova torta je čokoladna. O da, obožavam čokoladu. Ostala je posljednja torta. Šta je to? Kakvi su to krugovi? Šta ću mi? Sad ću ti objasniti. A možeš osvojiti roze medu? To je lako. Sad ću pogoditi cilj. Oho! Je li to glazura? Super! Hoću da probam. Wow! Neverovatno! Oduševljena sam. Bravo, Sophie. Uzmi svog plišanog medu. Kako mekan. Hvala, sestro. Ti si pobedila. A šta? Da, pobeda je moja. Tako sam gladna, a želim jaja. Jeste čuli? A naravno, draga, za tebe sve što poželiš. Odakle da počnem? Dobro, napravit ću klasična jaja. Razbit ću jaja u tiganj, a pored ću ispržiti slaninu. To je to, stavljam sve na tanjir, a od pržene slanine ću napraviti uši. To je to. Bravo, svaka čast, Miley. Ali moje jelo će biti bolje. Dakle, već sam skuvala jaja. A sad ga treba očistiti od ljuske. O da, svaka mi čast. A zatim treba preseći jaje na pola. Na jednu polovinu ću staviti krem od žumanca. Da, tako je. Stavljam kapicu od jaja. Ubacujem oči od marcipana i usta. To je to. Napravila sam slatke piliće. Divno. O, kako slatko. Izvinjavam se. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba izvaditi žumanca. A sada kuvane belance ubacujem u obojenu vodu.
Kuvana žumanca treba izgnječiti viljuškom, a sada i njih treba obojiti. Da, odlično mi ide. Imat ću punjenje različitih boje. A sada punim kuvane jaje. O da, pogledajte, zar to nije genijalno? Ukrasit ću sve zelenilom i to je to. Oho, šefe, to je originalno. Sophie, prijatno, draga. Wow, kako cool. Sve izgleda baš lijepo. Osim ovog. Pa dobro, probat ću. Dakle, odseći ću pače. Miriše baš lijepo. Pa, može da prođe, ali previše obično. Jesu to šarene jaje? Nikad to nisam jela. Cool, sviđa mi se. Kako slatko. To su pilići. Ko je spremio takvo čudo? Odmah ću vas pojesti. Prelepo. Veoma ukusno. Njam, njam. Unuko, šta radiš? O, da, oduševljena sam. Sophie, nemaš srca. Odmah se zaustavi. To je ludo ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Pojele svako pile. O ne. To je bilo super. Baka je pobedila. Hej, šta vam je? Baš ste čudni. Nacrtala sam kokice. Hajde, čekam vaše jela. Važi. Za početak treba sipati aparat za kokice zrna kukuruza. Da, toliko će biti dovoljno. A sad ću dodati Skittles unutra. O, to će biti jako ukusno. Ostaje samo uključiti aparat i čekati rezultat. O, da, to radi. A zelena kokica? A veštačke boje nisu zdrave. O, ideja. A mogu napraviti šarene kokice od prirodnih boja. To će biti brokoli. Dakle, stavit ću ga u blender i izmrviti. Da, gotovo. Sada sipam zrna u tiganj. Toliko će biti dovoljno. A preko sipam pire od brokolija i zatvaram poklopcem. Ostaje samo čekati. Brokoli, bako, to je velika greška. Želim da napravim za Sophie veliki buket. Biće oduševljena. Treba staviti kokice na štapić. O da, to će biti najlepši i najukusniji buket u njenom životu. Jo, kokica od brokolija, a buket od kokica. Zašto se tako komplikujete? Čekajte, zašto moje kokice još nisu spremne? Shvatam. Treba pojačati temperaturu. Tako je, uključila sam na maksimum. O, ne, ipak sam preterala. Eto, sad imam puno zagorelih kokica. Spremate predugo. Želim kokice. O, završili ste konačno. Odakle da počnem? Šta? Crne kokice? Ne želim ih jesti. Uj, ne želim čak ni da pipam to. Bolje da sklonim to. Odlično. Dakle, probat ću ove zelene kokice. Izgledaju super. Kako odvratno. Kokice su sa ukusom brokoli. Sklonite to. Ovo? Ne mogu da verujem. Ovo je buket od kokica. Miriše kao Skittles. Izvadit ću jedan štapić. O, da. To je baš ono što sam htjela. Šef je pobedio. Čestitam. Da, pobeda je moja. Yeah, baby!
tako mali aparat, a meni tog neće biti dovoljno. A ja imam veći aparat. Unutra je 10 kuglica Kit Kat. A ja imam ogromni aparat sa 100 čokoladnih kuglica. Jedva čekam da probam. Pa dobro, ali ja ću biti prva. 1 je ipak bolje nego 0. A zašto ne mogu da izvadim? Možda treba potresti? Ne, ni to ne pomaže. Počinjem da se nerviram. Daj mi bombonu. Pa šta je to? Zašto neće? Razbio se? A evo bombone. Probat ću. Nemoj to da radiš, Ethane. Vrati mi bombonu, odmah. Da, prelepo. Nemoj više krasti moje bombone. Dobro, shvatio sam. Sandy, ujela si me za prst. Jadan Ethan. Sad ja. Okrećem ovdje i uspelo je. Probat ću jednu bombonu. Prelepo. Ostalo je samo 9 bombona. Sigurno nema više. Pa dobro. Došla mi je ideja. Mogu napraviti sebi čokoladni koktel. Biće jako ukusno. Prelivam sve kuglice mlekom i mešam. A zatim dodajem šlag. Tako je. I na kraju šarene konfete za ukras. Lepota. Pa, kako vam se sviđa moje kulinarsko remek-delo? Bravo. Da, to je jako ukusno. Nancy, sad ti, nastavi. Tačno. Došla mi je ideja kako da izvadim svoje bombone. Ubacujem kovanicu i... Eto, bombona se spušta ka meni. Cool. Evo je. Sad ću probati. Baš ukusno. Imam još mnogo para. Dakle, dobit ću sve bombone. Nisam džabe skupljala pare. Ove bombone su divne. Ne mogu prestati da ih jedem. Dođite kod mene. Da, oduševljena sam. Jede mi se još. Pokušat ću da uhvatim ustima. Pa šta je ovo? Uspelo je. Divno, ne mogu da se zaustavim. Čekajte, šta? Nemam više para? Neću više moći da dobijem bombone. Šta da radim? Možeš da paziš? Nancy je poludela. Daj mi moje bombone. Želim još. Kako da vas izvadim? Glupi aparat. Ups. Oho! Bombone su ispale. Cool. Ne, Sandy, ne. Da, ja sam prva. Ne smeš. Ješću ih. Da. Ali moje su. Sandy, to nije fair. Ja, ove devojke. Bombone su lepe. Šta? Šalite se? Jedan mali krompirić? Zašto Ethan imao više sreće? Ne znam, ali drago mi je što sam dobio 10 krompirića. Da, neću ni brojati. Imam oko 100 krompirića. Tako sam srećna. Šta je bilo? Ja prva počinjem. Kakav miris. Dodat ću još i kečap. Tako će biti ukusnije. Vreme je da probam. Da. Baš ukusno. Sandy, možeš li mi pozajmiti kečap? Naravno. Super, hvala Sandy. Dakle, sad ću probati svoju porciju. Sipat ću malo kečapa na svaki krompirić. Da, divno. Nemam gdje da žurim. To je prelepo. Uživat ću u svakom komadu.
Etane, požuri, molim te, čekamo te. Neću da žurim. A šta? Još nisi završila? O ne, gori si od svake kornjače. Gotovo, već završavam. To je baš lepo. Čekajte. Gde mi je pomfrit? Zar sam sve pojeo? Nemoguće. Eto, trebala sam odmah tako uraditi. Ne možeš ništa bez mene. Da, ja počinjem. Baš lepo. Ali kako to brzo pojesti? Ideja. Treba će mi moja puška. Unutra ću staviti sav pomfrit koji imam. Imam ga baš puno. Da. Odlično mi ide. Još malo. Treba ubaciti unutra sve što imam. To će biti nerealno ukusno. Hajde. Još malo. I... Da, gotovo. Završila sam. Oho, kako moćno. I šta ćeš posle? Požuri. Eto, sve sam spremila. Ostalo je samo uključiti. Pritiskam dugme i... Daj mi, kako ste spori? Ja ću pritisnuti. Napad pomfrita. Šta je to bilo? To nisam ja, ali sad imamo puno pomfrita. Hej, nisam tako htjela. Dobro, hajde da jedemo. Šta? Samo jedan pileći batak. Ali izgleda ukusno. Konačno, sreća na mojoj strani. 10 pilećih bataka, super. Da, ja sam najbolji. Imam 100 pilećih bataka. Nikad nisam vidio toliko. Kamoli jeo. Nancy, jesi vidjela to? Dobio sam najviše. Vidi. Pa šta, prvi put si imao sreći, hvališ se? Ja počinjem. Ovaj batak mora biti baš ukusan. Da, tako sam gladna. Prelepo. Samo što se nisam najela. Hej, prestani! To nisam ja, Nancy je. Ja? Ne, to nisam ja. Dobro, nemam vremena da se raspravljam. Piletina mi se hladi. Konačno je moj red da jedem. Sad ću. Da. Prelepo. Neverovatno. Oduševljena sam. Blago meni. U stvari, znate šta? Smislila sam. Dodat ću još kečap. To je ekstra kombinacija. Da, tako je mnogo bolje. Wow, kako sočno. Divno. Presrećna sam. Moram pojesti sve do kraja. Ne želim da se zaustavljam. Oho, Dok Ita ne vidi. vidim sve. Tako sam gladna. Prelepo. Ja sam već rekla da je to ukusno. Čekajte, nema više. Ne, sve ukusno se tako brzo završava. Sandy, mogu li pozajmiti kečap? Hvala. Ja imam baš mnogo piletine, tako da i kečapa mora biti mnogo. Da, tako je. Što? Kečap se završio. Okej, toliko će biti dovoljno. Prelepo. To je baš ono što sam htjela. Obožavam piletinu. Hoćeš probati sirup od jagoda? Što? Jesi sigurna? Okej, probat ću. Baš me zanima kakva je to kombinacija. To je zaista ukusno. Da, sviđa mi se. Odlična kombinacija. A hoćeš onda sen? Hajde, dodat ću sen. Nadam se da će mi se dopasti. Sipat ću što više. Da, tako je. Odlično. Jao, a što me tako gledate? Osuđujte Nancy. Niste ništa vidjeli.
Mislim da je dovoljno, a sad ću probati. Wow! Kako ukusno! Ova kombinacija je ekstra, stvarno. Šta se dešava? Postalo je vruće. Je li neko uključio grenje? Sve mi gori unutra. Devojke! Lakše mi je. Izvinite što sam vas uplašio. Wow, jesam li ja to dobila zlatni Kit Kat? Cool. A ja sam dobila puno čokoladica. Obožavam ih. Šta je ovo? Kakav užas. Ne želim čak ni da diram ovo. Šta te toliko uplašilo? O, pa ovdje je ostalo malo čokolade. Da, Betty, to je tvoja porcija. Drži, jedi. Da, hajde. O Bože, kakav košmar. I kako uopšte ljudi ovako žive. Dobro, Betty, ti si kraljica škole. Možeš ti to. Nadam se da ovo neće biti tako loše. Oho. Hej, Suzy, vidi, Betty. Fuj. Pa kako je ovo ukusno. Jednostavno nevjerovatno. Što je? Ti si kraljica prljavog lica. Sad ću te slikati. Izbriši odmah. Daj mi moj telefon. Naravno da ću ti dati. Drži. Hajde, pokušaj da ga nađeš. Kakva si? To nije fair. Pa dobro, šta da radim? Morat ću da ga vadim. Bitno je da se ne isprljam. Kakav užas. Oho, baš ukusno. Sad ćemo dobiti još jednu kraljicu prljavog lica. Njam, njam. Ovo je zaista ukusno. Pa šta je? Jesi čula za maniri? Sad ja. Wow, tako je sjajan. Čak su mi suze krenule. Moja lepota. Nikome te ne dam. Jao. Kako je tvrd. Pa ne predajem se tako lako. Probat ću sa nožem. Joj, nož mi neće pomoći. Iskoristit ću teško oružje. Testera. Što? Ni to neće. Dobro, onda ću uzeti čekić. Hop. O, kakav cirkus. Zato sada sve ovo je naše. Pa ne, rano se radujte. Uzimam ga. Pa sad čekaj, daj mi bar da liznem. Da, nećemo mnogo. Ne može. Eto. Šta je to uopšte? Možda telefon? Kako da zvonim? Aha, kakva jadnica. A vidiš šta sam ja dobila? Chips Pringles različitih ukusa. Joj, i kod mene je Pringles. Izgleda da su zlatni. Otvorit ću. Jedva čekam da probam. Wow, kakva svetlost. I kako su lepi. Pitam se da li su ukusni. O da, ovo su najbolji čipsevi u mom životu. Želim još i još. Poješću odmah sve. Fuj, jedeš kao svinja. Stanite, zaglavila sam se. Jao. Wow, sva ruka mi je zlatna. Imam ideju. Uradit ću sebi zlatni make-up. Divno. Kako vam se sviđa, devojke? Nemaš ukusa. Brukaš moju omiljenu boju. A Betty, na tebe red. Hajde. Nema problema. Glupi krompir. Kako da te pojedem? Mislim da znam. Malo trikova neće smetati. Suzy, jel ti zavidiš moje genijalnosti? Sade, bez kore. Pa, jel bez kore lakše jesti, da? Definitivno. Fuj, odvratno. Najodvratnije što sam jela. Sad je moret. Počinjam. Kakav interesantan ukus. Sa jagodom. Mnogo volim jagodu. Probat ću. Ovo je prelepo. Sljedeći je čokoladni Pringles. Da, to je veoma ukusno. Šta sa limunom? Neobično. Joj, kako je kiselo. Dakle, šta je ovo? Riba? Probat ću.
Jao, fuj, užas. Ne, ovo mi se sigurno ne sviđa. Nadam se da će ovaj bar biti ukusan. Joj, lico mi se smrzlo. Ovaj čips sigurno treba da pomogne. Nadam se. Da, tako je bolje. Stop, izgleda da je ovo bila greška. Prošlo je. Baš ti hvala, Suzy. Ups, baš nezgodno. Napokon sam dobila nešto normalno. Ovaj koktel se odlično slaže uz moju haljinu i krunu. Kako ukusno. Da, obožavam mleko. Hvala izazovu. To je odvratno. Ma daj. Čekajte, imam ideju. Kate, pa zašto si izvadila smeće? Eto zašto. Još jutro sam primetila tamo teglu Nutelle, a moj plan je jednostavno nevjerovatan. Sipat ću ovdje mleka, dobro izmučkati i ispašće sjajan čokoladni koktel. Ukusno. Kakav užas. Užala si tu teglu iz smeća. Pa dobro, to je tvoja stvar. Sad je moj red. Marshmallow je prelep. Oduševljena sam. A sad ću probati koktel. Ovo je cool. Obožavam mlečne koktele. A kakve su konfete? Također su veoma ukusne. Ovo je nevjerovatno. Joj. Jadna, Suzy. Jesi se to zaglavila? Baš smešno. Dobro, hajde da ti pomognem. Slobodna sam, ali šta mi je sa usnama? Kate? Pa što, ti nećeš više? Ili hoćeš? Pa dobro, izvoli. Pa ne, poklanjam ti. Nemam komentare. A mene čeka moj zlatni koktel. Od uvek me je zanimalo kakvi su na ukus dijamanti. Da, znala sam, oni su božanstveni. Hej, šta to radiš sa mojim koktelom? Fuj, skloni se. Ne diraj. Kako da te oteram? Prelepo. Ostavi mi barem gutljaj. Molim te. Jao, sad će biti poplava. Fuh, to je to. Ups. Jao. Kloni se. Ti si za sve kriva, Kate. Jel to pravi zlatni nakit? Odlično! Oho! Ovo su gumene špagete? Cool! Kakav užas! To su suve nudle! Kako ovo može da se jede? Ne znam, ali meni se posrećilo. Sad ćemo probati ovu lepotu. Da, ovo je veoma ukusno. Dodat ću ovdje još malo slatkog kečapa. A umjesto sira čokoladu. Eto, sad je sve kako treba. Jel mi zavidite? Naravno. Jao, oho. Šta je? Šta da radim sa tobom? Možda se otvaraš negdje? Izgleda da ću morati da jedem ovako. Fuj, odvratno. Muka mi je. Bella, pomoći ću ti. Daj mi ovamo. Pogledaj kako se to radi. Uzimamo tanjir, stavljamo nudle i sipamo vruću vodu. A da bi bilo ukusnije, dodajemo začine. To je to, ništa lakše. Izvoli. I ovim se hrane siromašni ljudi. Užas. Dobro, nadam se da je to barem ukusno. Idemo. Jao, odvratno. Treba odmah da isperem usta. Da, sad je bolje. Joj, kako si nežna. U redu, probat ću svoje zlatne nudle. Jao,
Moja viljuška se polomila. Pa dobro, ješću rukama. Nekako mi uopšte nije ukusno. Bolje da ih koristim kao nakit. Ovako, i ovdje još. I ovdje. Gledajte, ja sam kao prava indijska princeza. Jimmy. Izgleda da je potpuno poludela. Definitivno. U pomoć. Ja sam se zamrsila. Jao, padam. Katastrofa na nogama. Da. Šta je ovo, samo led? Uj. Oho, kakav cool sladoled. Hej, Betty, pogledaj. Danas je moj srećan dan. Ovo je najbolji sladoled koji sam ikad vidjela. Pogledajte. Ovdje čak i zlatni novčići imaju. Jedva čekam da probam svoj sladoled. O da, prelep je. A ovaj je još lepši. Sve kugle imaju različiti ukus. Želim što pre sve da pojedem. Hej, gdje padaš? Danas sigurno nije tvoj dan. Eto ti. Veoma pametno. Pa draga, sad ti. Pa dobro, moglo biti gore. Joj, tako je klizav. I tako hladan. Završila sam. Kako da ne, ima još mnogo. Hajde, nastavi. Eto ti. O, šta si uradila? Hladno je. U pomoć. Nećeš više da me maltretiraš? Baš si bezobrazna. Pa eto, sreli smo se. Zlatni sladoled, to je tako cool. I tako ukusno. Kate, hoćeš mi dati svoj sladoled za $100? Šta? Tako malo? Ja ću ti dati $10.000. Tako znači, onda ja dajem $1.000.000. Dobra šala. Onda ja dajem $1 milijarд. 10 trilijuna? Baš smešno. $20 000. Čak i više. I još. I još. Dobro, pobedila si. Kao i uvek. Pa Kate, daj ovamo sladoled. Šta? Već ste prestali da se svađate? Sada jesmo. Hej, ne guraj se. To se ti ne guraj. Ti si počela. O, šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala želekola. Kako slatko. A šta je kod ostali? Opa, to je srednja želekola. Jill, baš ti se posrećilo. Ali ne više nego Tyri. Jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bela, jesi vidjela? Pa šta? I ja imam želekolu. Da, ali moja ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. A bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaše pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela. Dajte ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O da. Sad je moj red. Dakle, treba će mi tanjir. Preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. Sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne, šta je to? Zašto me je poprstala kola? Jill, to je bio prank od Tare. Bela tu sigurno ništa nije kriva. A Tara je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja.
Šta? Ne, neću vam dati. To je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno. Pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. O, prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jao, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. A, moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jao, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjestu ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli. To izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bella ima srednju porciju. To je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne. Prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje? Možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Ju, kako odvratno. Bella, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno. Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da. Pogledajte koliko sira. Super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bella privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radim pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte, to je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan, a ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. Hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom Huba Bube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles. Cool. To mora biti mnogo slatko.
Jao, a Bella je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. A vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jao, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlesu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlesu. Eto ti. Što? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bella, ajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super! Mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bella se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. O, to radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A sad ću istopiti Belline pahuljice. Ej, to nije smešno. Zašto ste uradili to? Bogata hrana. Da vidimo šta ste dobili. Opa! Ja imam lizalicu sa bubašvabom. Odvratno. Da, nikoga ne čudi da je jadna Phoebe dobila hranu sa bubašvabom. Počni. Okej, probat ću. Lizalica je jako ukusna. Sviđa mi se. Njam, njam. Super, želim još. Kim, moraš umočiti lizalicu u tvoju trulu čokoladu. Jel da? Kakav užas. Okej, sad ću je umočiti. Užasno. Moja čokolada uopšte nema ukus čokolade. Kakav užas. Odvratno. Kvari ukus lizalice. Uj. Da, gadno mi čak i da gledam to. Uspela sam. Bubašvaba, gde je? U mojem ustima je? Ne! Uj! Bubašvaba, odlazi. Sad ću je se rešiti. Valjda je otišla. Pa, hajde da vidimo šta je kod mene. Opa! Ja imam čitavo sanduče sa zlatom. Bogata sam. Čekajte, to nije zlato, već čokolada. Znate, pa to je čak i bolje. Pare imam dovoljno, ali čokoladu neće odbiti. Umočit ću je u čokoladu. To je prelepo. Želim još. O da, blago meni.
To je neverovatno. Želim još i još. Ne mogu da se zaustavim. O, da. Šta je? Chloe, pomaši, snimam te. Pogledajte kako smešno jedete čokoladu, kao da nije jela godinu dana. Hej, prestani, to nije smešno. Okej, sad je moj red. Treba otvoriti sef. Da vidimo šta je unutra. Ne radi. Treba mi pomoć butlera. Dobar dan, gospođice Phoebe. Aha, shvatam, treba otvoriti sef. Dobro, imam jednu stvar koja će otvoriti bilo šta. O ne, sad ćemo eksplodirati. Sve je u redu. Sef je otvoren, a vi ste živi. Jo, -1 butler. Da vidimo šta je u sefu. Wow, ovdje je prsten sa velikim dijamantom. Čekajte. Pa to je prsten sa lizalicom. Super. Treba ga brzo umočiti u čokoladnu fontanu. O da, moja čokolada ima tako lepu zlatnu boju da je lizalica postala zlatna. Pitam se, hoće li ova bombona postati zlatna? Wow, neverovatno. A Phoebe, devojke žele da umoče svoje stvari u tvoju zlatnu čokoladu. Hoćeš im dozvoliti? Dobro, može. Oho, moja novčanica je postala zlatna. A sad ja imam jabuku, umočit ću je u čokoladu. Wow, neverovatno. Sad imam zlatnu jabuku. Wow, devojke, vaši stvari su postali zlatni. Idemo dalje. Šta je to? Jaje? Obično jaje? I šta da radim sa njim? Ja imam veliko Kinder jaje, čak nije ni od zlata, fuj. A ja imam zlatno jaje, još i tako veliko. O, Chloe, pogledaj ovo. Blago meni. I ja bih htjela takvo. Okej, ja ću da počnem. O, ideja. Ispržit ću svoje jaje. Samo ga treba razbiti. Jo, šta je to? U mom jajetu je bilo pile. O, kakva čudesa. Pogledajte kako je slatko. Zvaću ga sunce jer je žuto kao sunce. A usput, Phoebe, sad si ti. Stvarno? Dobro, otvaram. Sad ćemo saznati šta je unutra. O bože, kako banalno. Puno čokoladica. Pa šta? Da, nema čak ni zlatnog pakovanja. Užas. Dobro, svakako ću probati. Pa nije loše. Da, sviđa mi se. Hvala. Wow, koliko čokolade. Rado bih sve pojela. Phoebe, hajde da ti ja dam pile, a ti meni čokoladu. Slažem se, uzmi čokoladu, daj mi to pile. O, kako je mekano i slatko. Vidiš, šta imam za tebe. A ja mislim da je pile bolje nego čokolada. Pa dobro, a vreme je da probam svoje zlato. Tvrdo je. To nije čokolada. A, shvatam, treba ga otvoriti. Wow, ne mogu da verujem. Svi ovi ukrasi izgledaju prelepo. To je i kruna, i prstenovi, i lanci, i sve od zlata. Što? Ne mogu da verujem. To je ona čokolada od Willy Wonke. Pitam se, hoće li dobiti zlatnu karticu? Da, evo je. A da li sanjam to? Pa to je moja mašta. Oho, šta je to tamo? Willy Wonka? Ćao, čao, Kimberly. Sad ću se spustiti ka tebi. Osvojila si zlatnu kartu i došao sam po tebe da te vodim u moju čokoladnu fabriku. Daj mi ruku i idemo kod čokoladnih reka i beskrajne količine slatkiša. I ja sam trebala da budem na njenom mestu. Wow, zlatna Huba Buba, još i tako velika. A šta je kod vas? A ja imam kofer sa različitim ukusima Huba Bube. Cool! Pa šta, obična Huba Buba. O ne, je li to lopatica? A gde je žvaka? Ispod stola? Ozbiljno? O ne, fuj, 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 kako odvratno. Neću to da radim, nema šanse. Moraš. To je žvaka za siromašne, moraš je otkinuti ispod stola. Butleru.
Imam zadatak za tebe. Skini svu žvaku spod stola ovom lopaticom. Jao, odvratno. Opet me tere da radim prljavi posao. O, kakva sramota. Fuj, to je to. Izvolite. A ne, ti ćeš je jesti. Ozbiljno? Dogovoreno. Da, spreman sam. Volim pare. Eto. Joj, kako odvratno. Mogu čak i balon naduvati. Ups. Šta si uradio? Sva sam lepljiva. Kako smiješno. U redu, Kim, sad ti. Da, želim probati svaki ukus. Počet ću od klasične. Kako slatko i ukusno. O, i balon je super, cool. A sad ću probati ovu žvaku. I ona je ukusna. A balon je plavi, super. Sad imam balon. Moram napraviti još jedan od zelene žvake. O, da, ekstra. Sad imam 2 balona, šta da radim sa njima? Tačno, treba mi treći balon. Crvenu žvaku još nisam probala. O, da, a roza balon i plavi i jedan zeleni i crveni. Wow! Pogledajte, sad imam tašno od balona. O, da, sad sam tako lepa. Wow, tvoja tašna izgleda baš moderno. Sad ja moram probati svoju zlatnu hubabubu. Sad ću da je probam. Kako slatko. O da, to je predobro. Pitam se kakav će biti balon. Wow! Žvaka se pretvorila u zlatni prsten. Tako lep i baš mi dobro stoji. A želim još. Ovaj put ću naduvati veći balon. Jao, neverovatno. Sad izgledam super skupo. Tako sam lepa i ova kruna je divna. Izgledam na $1.000.000. Jao, Chloe, izgledaš kao osoba s kojom bih se mogla družiti. A sa siromašnima se ne družimo. Pa dobro, i ja mogu postati bogata uz pomoć ove žvake. Sad ću prodati dok Chloe ne vidi. Eto, sad imam puno para. O, da! Stvarno sam bogata i dobila sam skupo odelo. Kako vam se sviđa? Hoćete sad da se družite sa mnom? O da, sad smo sve bogate.